Sarajevo Film Festival i poslednje večeri okupio je najveće zvezde. Crvenim tepihom prošetala su najznačajnija imena iz sveta glume i muzike, a znate da najveće zvezde pratimo u stopu. Tako smo i Jelenu Karleušu ispratili u Sarajevo, gde je očarala prisutna svojom toaletom, a povratak je bio i više nego uzbudljiv. I mokar. Ni to nam nije promaklo. Čedi Jovanović i Jeca nije odolela. Odgovorila mu je na Ice Bucket Challenge, a koga je ona nominovala? Premijera ide u korak sa poznatima, te smo i pop pevačicu Jelenu Karleušu ispratili na zatvaranje 20. po redu Sarajevo Film Festivala. Pop pevačica pojavila se na crvenom tepihu ovog festivala kao specijalna gošća i obeležila poslednje, finalno veče svojom glamuroznom pojavom. U stilu hollywoodskih zvezda i u pratnji svog najboljeg prijatelja, blistala je u najnovijoj kreaciji Donatele Versace. Pre polaska za Sarajevo na beogradskom aerodromu sačekali smo Jelenu, a osim privatnog aviona, izgleda da je sve bilo spremno. Sve je spremno, aha, da, kako je vruće ovde, ohladila se u džipu. Sve je spremno i jako sam uzbuđena. Sarajevo Film Festival, nešto što me onako posebno raduje i smatram da je velika čast što su me pozvali da budem specijalna gost. U stilu prave zvezde, na ovaj put Jelena je krenula privatnim avionom. Pa, meni je sve jedno, mogla sam da idem autobusom, ali eto, kad može avionom, zašto da ne? Toalet u kojoj je Jelena odabrala za crveni tepih nosi potpis poznate marke Versace, čija cena iznosi tričavih 5000 eura, ali da o svom javnom pojavljivanju i tekako vodi računa, pokazala je odabirom ove toalete. Ovo nam je bio favorit od kad se pojavili na pisti. Versace moja je omiljena, tako da sam rekla ovo moram imati i desilo se. Onda smo Jeleni poželjeli srećan put, a naša vredna ekipa Pop Divu sačekala je i u Sarajevu. I odmah smo morali da proverimo kako je protekao let s obzirom na vremenske nepogode koje su se te večeri desile. Odlično, 30 minuta, 30, ne znam da li je toliko trajalo, jako brzo. Prisutne novinarske ekipe i fanove Jelenina pojava ostavila je bez daha, a o samom festivalu i njenom dolasku na isti govore za premijeru. Pa mislim da je ovo podjednako bitan festival kao i u Kanu. I ja sam naravno veoma, veoma onako ponosna i počastvovana što sam pozvana ovde. Dodela nagrada kao prijatelj grada Sarajeva i naravno kao i svojevrsni ambasador dobre volje. Ja sam prijatelj Bosne i Hercegovine. Nadam se da svi znaju da ja nisam filmski radnik, ja se ipak bavim muzikom, ali možda jednog dana. S obzirom na to da se po čaršiji spekuliše da je pevačici novčanik istanjen, ali u stilu tih priča dobili smo i takav odgovor. Ne, ja nemam novca, moj suprug ima novca, ja sam jedna siromašna žena, bogata duh. Znači on je platio privatno? Ni to nisam rekla. Možda dobro je bilo. Pored toga, pevačica je nedavno za jedan magazin izjavila kako je početkom ove godine u osmoj nedelji trudnoće izgubila bebu. Pa mislim da sada nije ni povod, ni vreme, ni mesto da pričamo tim povodom, ali u svakom slučaju da sebe smatram jakom ženom koja ne voli da se predstavlja kao žrtva u javnosti. Više volim da pričam o mojim uspisima i o mojim pobedama, nego nekim manje lepim stvarima. U svakom slučaju ja sam žena kao svaka druga i od krvi sam i od mesa. Na crvenom tepihu naša novinarka prošla je neslavno, ali je JK izbjegla oluju. Interesantno je i to da se organizator potrudio da ispuni sve želje plavookose zvezde, pa su samo zbog JK posle čitave ceremonije obezbedili, verovali ili ne, ćevape u lepini sa crnim lukom, što je srpsku zvezdu posebno oduševilo. Ja sam ti
mislim da te Sarajevo izazvala Ice Bucket Challenge, u ovom slučaju je uspeo. I ti očigledno izazivaš mene, ja vino, ćevapi, uživancije u Sarajevo. Postaću i ja, bez obzira što pada kiša, mene čeka jedna ogromna kofa puna leda. Tako da evo malo da se okrepim vinom, malo pojavim koji ćevap i moram da odgovorim na izazov koji je pred mene postavio Čeda Jovanović. Odmah nakon ceremonije dodele filmskih nagrada, JK se uputila nazad ka aerodromu, gde je odgovorila na ledeni izazov Čeda Jovanovića i pristala da u humanitarne svrhe bude polivena kantom vode. Naglašavamo u toaleti, čija cena iznosi 5.000 eura. Kad je skinuo one gornje ideje, kažem što bi bila pora sad mene da pomene, stvarno je dobro, onako, uverljivo deluje bez one majice, jel tako, bez košulje. Se slažem sa mnom. I kad on stvarno mene pomene, tako da sad moram i ja da skinem ovaj gornji deo i da se pomene. Imali su mnogi stvari da ćeš u Sarajevu to uraditi, ali evo. Evo, to si ti učinilo bez mene. Gore je nevreme, ali ako preživimo, polivamo se na Beogradskom aerodromu ledom. Pa i ovako i onako ne mogu dva puta da je obučem, a da me mediji ne razapnu, tako da nek ide život. Ok, ja sam prihvatila Ice Bucket Challenge od lidera Čedomira Jovanovića i drage Stanije Dobrojević. Ja nominujem budućeg predsednika, po mom skromnom mišljenju, Ivica Dačića, Svetlana Žnatović, sigurno sam da neće prihvatiti, i mog supruga Duška Tošića. Svojim primjerom i polivanjem Jelena je apelovala na svoje kolege da ova akcija ne podrazumeva samo polivanje hladnom vodom, već za cilj ima prikupljanje pomoći za borbu protiv amiotrofične lateralne skleroze. I više nego uzbudljiv vikend je iza pop dive, a po onome što je najavila, očekuje nas ništa manje uzbudljiva jesen.